Ako ne znaš šta ti Evropa nudi, informiši se. Ako ne znaš kako da te drugi primete, uključi se. Ako ne znaš kako da provodiš zanimljivo svoje vreme, budi aktivan. Probaj omladinsku razmenu i stekni nova poznanstva. Probaj trening, umreži se i stekni nova poznanstva. Probaj EBS i saznaj što više o drugim kulturama. Evropa čeka samo na tebe!